Goše Markera je Tatjana Lazarević, urednica portala Kosev, koja se javlja iz severnog dela Kosovske Mitrovice. Dobroveče, hvala što govorite za Marker. Dobroveče vama i vašim gledaocima. Evo, situacija na severu Kosova i Metohije se ne smiruje i medijskim ekipama je sve teže da rade svoj posao. Šta se vama desilo pre dva dana kada su Srbi protestovali protiv Srpske liste? Kao i ostalim kolegama prethodno, zabranjeno je da snimaju. Ja se na to nisam obazirala, najiskrenije. U nekoliko navrata mladići sa maskama, veoma grubo ponašanja nasilničkog, su sprečavali. Međutim, interesantno je da su me sprečavali čak i ljudi, odnosno bilo više žena, koje su se nalazile i oko jedne od zvaničnica Srpske liste, inače direktorke Doma zdravlja, neki njen pritvorno prvi neki prsten obezbeđenja. Dakle, ništa neuobičajeno se nije događalo u odnosu na ono što se kolegama dešava u poslednjih nekoliko meseci kako se izašla iz krize, ali čini mi se da ovaj dan, pre dva dana, je bio najtenzičniji. Ono kada je u pitanju rad medija. Zašto baš one, rekli ste, doktorke i profesorke univerziteta? A to je nastavak, ja bih rekla, targetiranja medija koji se prelio narednog dana i okidač za za vrlo snažne verbalne pretnje, pored tog, kako sam ja nazvala u svom autorskom tekstu, verbalnog malja i na mene lično i na redakciju, ali uopšte na novinarski posao, novinarski rad, nastao je, dakle, okidač je bio zapravo vest koju smo mi preneli sa sajta N1, a N1 je inače napravio novinarski tekst u odnosu na autorsko obraćanje koleginice Zorane Vorgučić sa Kim Radija i kombinacija onoga što je ona kazala, kroz šta prolazimo mi kao novinari i reakcije Udruženja novinara Srbije. Ali okidač je bila fotografija na kojoj je zapravo zamrznuta slika jednog od mladića koji je nasrtao na mene. On je zapravo bilo više mladića koji su pod maskama nasrtali na mene zato što snimam, ali zapravo okidač je bila ta fotografija, iako smo dan ranije imali snimke. To je bio okidač da, ja bih rekla sada, zaposleni koji su svih ovih godina koristili, rekla bih, bili zaštićeni rukovodstvom Srpske liste, koje se nekako sada povlači, nije vidljivo, i sada je jedna specifična situacija i takođe deo toga leži i u velikom nerazumevanju onoga što rade mediji, jedna velika galama u kojem zapravo nema mesta, nije data šansa nikakve istini. Da istine radi, ja zapravo nisam i snimala mladića sa maskama, nego nešto sasvim drugo. Da. A jeste li prijavili pretnje nadležnima? Da li verujete da ja još uvek nisam stigla? Dakle, to je trebalo juče da učinim, pa je trebalo danas i od posla ne stižem. I evo sada neposredno pred uključenju u vašu emisiju kazala sam kolegama da me podsete da sutra moram definitivno da napravim fajl i da se obratim Odeljenju za visokotehnološki kriminal u Beogradu i svom strukovnom udruženju NUNS-u. I ono što želim da prijavim jesu pre svega komentari i pretnje na društvenim mrežama za koje ja procenjujem da mogu da podležu krivičnoj odgovornosti i da zapravo prelazi tu granicu dobrog ukusa slobode govora i s obzirom na to da nikada ništa nismo do sada u svom skoro desetogodišnjem radu prepuštali slučaju kada je u pitanju bilo kakva sumnja vođenja kampanja preko društvenih mreža, to nećemo ni ovog puta da učinimo, ali od obima posla i jednostavno nisam stigla i nadam se da će to sutra da uradim. Da li su se predstavnici međunarodnih organizacija, pre svih mislim na OEBS i EULEX, oglasili zbog pretnji predstavnicima medija? Ne mogu da sigurno tvrdim. Videla sam, usled stvarno posla, videla sam da je bilo nekoliko inicijativa. Videla sam da je regionalna mreža Safe Journalist, koja okuplja više novinarskih udruženja, takođe reagovala, da je bilo više istaknutih pojedinaca. Ja sam dobila desetine, da ne kažem stotine poruka podrške. Ima poziva na koje zaista nisam uspela da se javim kada su u pitanju čak i međunarodne organizacije, uključujući i ambasade. Videla sam ovlaš tokom ova dva dana da su stizale poruke koje žele da razgovaraju o pretnjama koje sam dobila, uključujući naše kolege medije, ali kažem i međunarodne ambasade i organizacije. I ako mogu da iskoristim ovu priliku da se javno izvinim svima što nisam uspela da im se javim, dodatno pojačava moj stres
imam prosto posla da izveštavam i prema izboru prioriteta vesti ne mogu da čekaju, radim vesti i jednostavno nisam uspela da odgovorim, iako je to veoma važno za našu redakciju. Ali ću morati i na to, nadam se, uskoro da odgovorim. Da. Kosovski premijer Aljbin Kurti danas je na konferenciji za medije napao novinare zbog pitanja koje su mu postavljali samo dan nakon što je televiziji Kljan Kosova ukinuta dozvola za emitovanje programa, govorio o slobodi medija, tražio novinarima koja pitanja bi trebalo da mu postavljaju i to sve prenosi Prištinska demokracija. Dakle, imate li komentar na to? Imam jedan opšti komentar. Ako uporedite medijsku scenu Srbije i kosovsku medijsku scenu, može da se kaže da je kosovska medijska scena u značajnoj meri pluralističnija, slobodnija, to je prava reč, slobodnija kada je u pitanju pritisak vlasti na medije u odnosu na ono što se događa u centralnoj Srbiji. To je pod jedan, kada pričamo o opštem kontekstu. Međutim, ono što je vrlo važno da se istakne, od prvog dana i u vreme dok je kosovski premijer bio nekada opozicioni lider, ja ga nisam, i mnogi kolege, nikada ga nisam doživjela kao osobu koja razume, dakle, on razume značaj medija, ali on nije, pogotovo na funkciji premijera, kao ni čitav njegov tim, oni ne šalju poruke da cene medije, da omogućuju pluralizam i da odgovaraju medijima. Brojne su primedbe i kolega koji izveštavaju na albanskom. Međutim, to možete da pomnožite sa ne znam koliko cifara kada je u pitanju odnos prema medijima na srpskom. Dakle, on nije, niti njegova vlada, on nije osoba koja je do sada pokazala da ceni medije, da neguje tu slobodniju scenu koja zaista postoji odnosno na Srbiju. I, nažalost, čak žao mi je što ne viđam mnogo javnih kritika kada su u pitanju moje kolege na albanskom u odnosu na ono što je njegov rad. U privatnom razgovoru će vam vrlo slobodno reći da su nezadovoljni, da im predstavnici vlade nisu dostupni, da takođe imaju svoje omiljene medije i da čak i retko govori za kosovske medije. Međutim, kada je u pitanju javna kritika, ne samo što nisu slobodni, ne znam iz kog razloga, da to učine... Je li to strah? Je li to strah? Ne, ne, ja mislim da nije strah. To je, dakle, ne znači da sam u pravu. Ja mislim da nije strah u pitanju. Dakle, to je potpuno jedna drugačija situacija u odnosu na centralnu Srbiju. Međutim, interesantno je da u odnosu na sav taj pluralizam koji postoji na medijskoj sceni, slobodu, opet kažem, na kosovskoj medijskoj sceni, kada je u pitanju odnos prema nečemu što ja to u jednoj reči kažem Srb. Dakle, sve što ima prefiks Srb ili Srb, tu nastaje jedna svojevrsna homogenizacija i intelektualne scene Kosova, i medijske scene, i politike. Dakle, tu su oni vrlo unisoni, vrlo disciplinovani i tu jedni druge ne kritikuju. Oni koji su, da kažem, načeli odnos kosovskog premijera, ne samo prema medijima, već uopšte prema, sad ću da kažem, srpskom narodu ovde, sad govorim iz pozicije medija koji izveštavaju na srpskom, su upravo, da kažem, mediji na srpskom jeziku. Naravno, svako iz svog ugla postoje ovi koji su pod provladini, prorežimski i protabloidni, dakle ne govorimo o njime, govorimo o jednoj maloj grupi, ja bih, kako se meni čini, pristojnih medija i želim da verujem da smo mi među njima. To su pre svega mediji sa Kosova, slobodni koji izveštavaju. Dakle, mi od prvog dana ukazujemo na odnos kosovske vlasti prema medijima, naročito prema medijima na srpskom, prema srpskoj zajednici, prema svemu onome što potpada pod diskriminaciju Srbana. Koleginice, najviše hvala na razgovoru. Hvala vam. Gošća Markera bila je urednica Kosova Tatjana Lazarević.